Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jednu TV slagalicu. Ovaj termin rezervisan i za nas i za vas, za naše takmičare, a ide da i vi proverite svoje znanje zajedno sa nama. Na poziciji plavog takmičara bit će pobednik od juče, prekjuče i nakjuče, Mihajlo Maštrapović, dobroveče. Dobroveče. O, nasmijali ste se. Divno. Tri pobedi za vas. Tri. Sjajni rezultati. Onako. Da, ima ona jedan, stoji nešto poena koji da, to je baš i bilo loše. Šalim se, ja malo, sjajni ste zaista, 22 godine, 3 pobjede, 130 i nešto poena, nemam šta da kažem, a i vi vidim, bez teksta ste, pa da predstavimo odmah našeg crvenog takmičara, jel može, na crvenoj poziciji. Večeras će biti Jano Takač, dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli. Večeras spajamo mladost i iskustvo. Terminator je. Terminator, mali jeste, odličan. Predstavite se našim gledalcima. Jano Takač, penzioner, da li ne treba, kome zna, zna. Nećemo više, ni vi nećete mnogo da govorite. Šta će više? Dobro, gledajte nas redovno. To, zato sam i došao. Dobro, imate omiljeni. Uspomena na roditelje, pa ja, pa... O, s kolena na kolena. Ko je bio najbolji? Niko nije učestvovao, ja sam prvi. Dobro, a kod kuće ovako, kako ste se nadmete? Menjalo se, ili da? Pa i mi kod kuće, uglavnom smo se svađali. Uvek smo bolji, bolji smo od vas. Da, i mi smo uvek bili kod kuće bolji od ovih što su u studiju. Vidjet ćemo sad kako je u studiju. Ja vam želim... Trematično. Vidjet ćemo, ne znamo, ali kod kuće znamo, svi smo najpametniji. Mnogo sreće vam želim. Izvolite, vaša pozicija, sve spremno, počinjem. Dvani slova u ponudi, u prvoj slagalici Mihajla ponovo večeras prvi bira slova, izvolite. Stop, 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 stop. BN. Stop, stop. Učelj i. Stop, stop, stop. ORC i P, vreme. Isteklo vreme, Mihajlo? 7 slova. 7, Jano? 9. Da čujemo? Perionica. Perionica. Koja je bila vaša? Počinio. Počinio. Nema A. A, nemate u ponudi Jano A. Mihajlo, vi? Počinio. Počinio, ne može reći glagola da nije u infinitivu. U ovom delu igre nema poena, naša reč ima 10 slova i glasi preljubnici. Evo popravnog, Janu. Birajte. Perionice treba. Da, stop. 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 B-O-R. Stop. Stop. I-G-A. Stop. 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 F-I-P. Stop. Stop. I-T-R, vreme. Vreme je isteklo, Jano? Pa nekih 7. 7?
Pokušaj su 10. Da čujemo? Prigrabiti. Prigrabiti. Koja je, Jano, bila vaša? Biografija. Naša reč je isto prigrabiti, 10 slova i dodatni poen za Mihajla. Druga igra i nova šansa za poene. Na potezu je Mihajlo, bira brojeve. Izvolite. Stop, stop, stop. Tražimo 839 stop, uz pomoć. Stop, stop. 4, 3, stop, 4, 9, stop. 10 i 25. Vreme. Isteklo vreme, Mihajlo? 837. Jano? Trebao bi tačan broj da bude. Tačan. Hajde da probam, izvolite. Neće biti 4 puta 25. Puta 9. Ne, ne. Pogrešili ste. Nije broj koji ste prijavili, Mihajlo? Otvorena zagrada. 3 puta 10 plus 4, zatvorena zagrada, puta 25, manje 9, manje 4. To je broj koji ste prijavili, poenica Mihajla, da vidimo kako je kompjuter došao do zadatog broja. U zagradi 25 puta 3 plus 4 plus 4, puta 10 plus 9. Evo nove šanse, Jan, birite brojeve. Stop. Stop. Tražimo 521 stop. Uz pomoć. Stop. 8. Stop. Stop. 4, 4, 8. Stop. 20. Stop. I 25. Vreme. Vreme nam je isteklo, Jano. Ja mislim da će biti tačan. Mislim da će biti, a Mihajlo, vi znate da je tačan. Ajde da vidimo, Jano. 20 plus, otvorena zagrada, 20 plus 4 kroz 4, zatvorena zagrada puta 20 minus 8 podeljeno sa 8. Jeste sigurni? Plus 8 podeljeno sa 8. Dva puta ste iskoristili broj 20. Niste dobro proverili. Mihajlo, evo prilike. Otvorena zagrada. 25 plus 4 podeljeno sa 4. Zatvorena zagrada. Puta 20 plus 8 podeljeno sa 8. To jeste taj broj koji je za Mihajla. Ja. 25 puta u zagradi 20 plus 8 podeljeno sa 8 minus 4, kaže naš kompjuter. Sedam koraka nas deli od skrivenog pojma u trećoj igri. Slušamo prvi za Mihajla, on glasi ovako. Ako joj se početno slovo zameni bezvučnim parnjakom, dobije se ptica. Dalje. Jano? Dalje.
Ta reč ima oblik deminutiva. Mihajlo? Dalje. Treći korak. Jedna je u Bosni. Dalje. Ima svoj bluz. Dalje. Jana? Dalje. Simbolično predstavlja nešto što se najviše čuva. Dalje. Ili da čuvamo poene ako se javite, kažete obojica dalje. Predposlednji korak može da se širi. Dalje. Jan? Dalje. Poslednji. To je otvor na dužici kroz koji svetlost prodire u unutrašnjost oka. Zenica. Zenica, tako je. Zenica. Jano, evo koraka za vas, slušajte. Izvorno značenje joj je merenje. Dalje. Da se javite da sačuvam poen ili da čekamo da istekne. Sve jedno je, kako vi želite. Dalje. Dalje. Do 20. veka smatralo se da ih ima tri. Čudo. Ne. Dimenzije. Tako je, odlično. Odlično, Mihajlo. Dimenzije je pojam koji smo tražili, a ostali koraka, toliko ih ima telo. Linija ima jednu, površina ima dve. Ta reč je latinizam. Einstein je uveo vreme kao četvrtu. Dimenzije. Na redu igra sa našim zaštitnim znakom, četvrta po redu, na potezu Mihajlo, izvolite. Tri skočka trefa. Nema pogodaka. Tri pika srca. Četiri srca. Sjajno. Ostala sam i ja bez teksta, Mihajlo, kao i... Možemo da ponovimo ovo, Jan? Pokušat ćemo. Ajte, izvolite. Tri pika trefa. Trefi tri srca. Tri karova, pik. Jedan znak na mesto. Tri skočka, pik. Karo... Karo tref... pik. I skočko. Tri pogođena, jedan na svom mestu. Karo pik. Skočko pik. Dva znaka nisu na svojim mestima. Mihajlo, težak zadatak. Skočko, karo, tref, skočko. Da vidimo. To je naša kombinacija. Odlično, Mihajlo. Poen za vas. Na redu igra u kojoj može da se osvoji 100 poena za tačne odgovore i da se izgube poeni za netačne. Slušamo prvo pitanje od 10. Iz kog jezika potiče reč fanatik? Iz latinskog. Kako se u muzici naziva grupa od triju ili više tonova odsviranih u isto vreme? Naziva se akord. Treće pitanje. Koliko kvadratnih metara ima jedan hektar? Mihajlo? 100. Ne? 10.000. 10.000, tako je, Ano. Četvrto pitanje. Alkoholno piće rum pravi se od prevrele melase jedne industrijske biljke. Koje? Od šećerne trske. Peto pitanje.
Ostaci ukamenjenih organizama koji su nekada živeli na zemlji nazivaju se... Mihajlo? Fosil. Tako je. Šesto. Koje godine je počela najveća ekonomska kriza između dva svetska rata? 1929. godine. Dovršite naslov narodne balade Ženitba Milića. Jano? Ja mislim bar je hektara. Tako je. Osmo. James Cameron je britanski, australijski ili kanadski režiser? Mihajlo? Australijski. Ne, kanadski je tačan odgovor. Pretposlednje pitanje. Đavolji trougao je drugi naziv za oblast u Atlantskom okeanu. Mihajlo? Bermudski trougao. Tako je, Bermudski trougao. I poslednje pitanje za večeras glasi. Iz koje zemlje je atletičar Paavo Nurmi? Jano? Ja mislim iz Finske. Tako je. Stigli smo do poslednje igre asocijacije. Prvo polje će otvoriti Mihajlo. Koje polje, Mihajlo? G4. G4. Tunel. Luna, G svetlo. Tako je. Možda konačno? Sunce. Ne. Jano? B1. B1. B. B. Dalje. B3. Ton. Kolona B, dur. Ne. Jan, otvoriti. B4. Snimanje. Vas. Ne. B2. Otvoreni. Kolona B, program. Nije. Jan. A1. Dvorana. Kolona B, studija. Tako je, studio. Studio, svetlo? Sportska. Ne. A3. Rok. Konačno, reflektor. Tako je, odlično, Mihajlo. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone A, koncert, kolone B, stadion, studio, svetlo, konačno, reflektor. Reflektorska svetla se koriste na koncertima, u televizijskim studijima i na stadionima. Jano, otvorite. A3. Kvirinal. Dalje. B4. Kolona Rim. Tako je. Konačno Hannibal. Ne. B1. Billy. Holiday. Tako je. Konačno. Film. Ni. V4. Nada. Dalje. V3. Ljubav. Dalje. V2. Religija. Vera, kolona V. Tako je. A konačno? Dalje. Otvoriti, Jan. G3. Dres. Igrač. Ni. G4. Narodni. Konačno Vatika. Ni. Jano, tvoj? G2. G2, spas. Dalje. G1. Park. Kolona G, nacionalna. Tako je, sve smo otvorili konačno. Dalje. Jano, vi ste bili blizu. Dalje. Ne? Dalje. Možda junak. Nije. Stari, konačno. Ne. Dalje. Možda bi Jano znao. Ćemo da vidimo. Praznik je rešenje ove druge asocijacije. Čuveni film Praznik u Rimu. Holiday praznik na engleskom, verski praznik i nacionalni praznik. Da vidimo ko je sa nama i sutra.
To je Mihajlo, on je osvojio 139 poena, a Jano je osvojio 33. Čestito Mihajlo. Hvala. Juče bolje nego juče. Pa bolje. Jeste zadovoljni? Zadovoljan sam na rezultatu. Niste vi mnogo govorljivi, da vas ja ne gnjavim previše. Rezultat govori sam za sebe. Sjajni ste i zaista još jednom da vam kažem hvala što ste sa 22 godine ovde i što dajete primjer svim mladim ljudima. Nema čemu. Hvala vam. Jano, uplašite Ništa. Se vi našeg Mihajla? Nisam se uplašio, nego drugčije je nego na televiziji. Pa drugčije nego kod kuće. Pa to kod kuće smo svi pametni, da i sve znamo. To je... E, možda malo trema, ali nije to opravdanje. A i svaka čast Terminatoru. Želim mu da nastavi do sedme. Pa o, nadamo dalje. Se da će Terminator da dogura do finala 93. Bože ciklusa. Zdravlja, vidjet ćemo, navijat ćemo za njega. Pa da ga gledamo još jedno mjesec dana da daje primjer. Hvala vam, Jano, što ste se prijavili, što ste skupili hrabrost i došli u studiju. Bio. Sad znate kako. Kako vam se sačinio ako ispravili? Ma ne, mislim, ono, sve je okej, samo... Treba malo veća koncentracija i... Ja za nauk, za sve nas koji smo pametni kod kuće. Ma, hvala Bogu. Hvala vam mnogo na učešću. Imamo divan poklon za vas. Hvala mi supruge. To je dodatak. To je već vaša stvar. Ali za nju je knjiga. Za nju, evo, poklanjamo. Kako se zove supruga? Ana. Ana. Evo, za Anu od Vulkan izdavaštva imamo knjigu Kulturno blago sveta u 1000 slika. Pa onda čekamo nju za sljedeću knjigu. Ne, nego da obučava unuke. Da, dobro. Dobro. Pošto ćera i sin neće hteti da dođe. Hvala vam, Jano. Hvala vam mnogo. Poštovani gledatelji, evo, završena nam se još jedna emisija. Ostalo je, ja mislim, još jedno 5 emisija do početka četvrtfinala 93. ciklusa, ali dovoljno vremena da se još neko kvalifikuje za isto. Ostanite uz programa RTS-a. Vidimo se sutra. Doviđenja.